Dobro večer svima i dobrodošli u Omladinski centar CK13 i na večerašnju tribinu na razgovor o uzročnim faktorima nasilja. Ovo je prva tribina u okviru programa koji smo nazvali Svakodnevno je političko, a ideja programa je da se, da kažem, suočimo sa stvarnošću nasilja i to sa nasiljima u sobstvenom životu i u sobstvenom okruženju, a suočiti se sa stvarnošću znači doživeti je i razumeti to doživljeno. Pa ideja i ove tribine da probamo da razumemo doživljeno nasilje, a mislim na nasilje koje smo doživeli kao žrtve, dakle izloženi nasilju, ali i nasilje koje činimo drugima, i to svakodnevno. Pojam svakodnevnog života, odnosno pojam društvene svakodnevice, tiče se tih svakodnevnih praksi, društvenih praksi, jel da, i društvenih odnosa u kojima svakodnevno učestvujemo. Oni najčešće se dešavaju bez učešća naše, da kažem, angažovane svesti, dakle nereflektovano, gotovo automatski, ili sa nekom pretpostavljenom validnošću toga šta radimo i pozicija u odnosima koje zauzimamo. I mislim da je početak razumevanja doživljenog nasilja da prekinemo sa tim, odnosno da prekinemo sa normalnošću nasilja, sa prirodnošću nasilja, a nažalost u srpskom društvu nasilje je kroz tu svakodnevnu perpetuaciju normalizovano do te mere da neke oblike nasilja više ne prepoznajemo kao takve, odnosno ne osjećamo ih, pogotovo ono nasilje koje činimo. Tako je pre svega nasilje nad ženama. U patrijarhalnom društvu je normalizovano, odnosno prirodnjeno. Trauma je prirodno stanje žene u patrijarhalnom društvu, ali takvo je nasilje nad slabijima u raznim smislovima, ekonomski slabijim nasiljem nad decom, takvo je nasilje nad, rekao bih, prirodom, nasilje nad životinjama. To su sve nasilja koja činimo, a da je princip nasilja zapravo toliko duboko u srasao sa nama da se realizuje na nivou funkcionisanja organizma našeg. A zapravo nije stvar biologije, nije stvar prirode, nego je stvar naše društvene prirode. I sad ideja naša je da pokušamo da prekinemo, dakle, sa normalnošću nasilja i da se pitamo o strukturi, društvenoj strukturi koja ga proizvodi. I pozvali smo kao naše goste, sagovornike, ljude koji su angažovani u nevladinim organizacijama, koji se bave zapravo različitim aspektima društvene stvarnosti, pa ideja da kroz međusobno nastavljanje ili nadopunjavanje mi dođemo do možda te predstave o toj društvenoj strukturi koja proizvodi institucionalno i afektivno nasilje našoj svakodnevici. Oprostite na možda dužem uvodu. Naši gosti su Milica Lupšor iz zrenjaninske organizacije Roza, koja se bavi radnim pravima žena i bori protiv, jel da, diskriminacije žena na poslu, maltretiranja žena, zlostavljanja na razne načine. Sa nama je Ivana Markolić iz beogradske organizacije CRTA. Najopštine rečeno, CRTA se bavi političkim sistemom i političkim procesima. U Srbiji
i sa nama je Marko Vasiljević iz Beogradske inicijative A11. Oni se bave ugroženim pravima, građanskim i ljudskim pravima pripadnika ugroženih grupa, prvenstveno socijalno i ekonomski ugroženih grupa. Dobrodošli svi u Novi Sad, dobrodošli u CK13. Ja sam Borislav Prodanović i moderirat ću ovaj razgovor. Ja bih krenuo, Milice, od tebe, ako je okej. Pošto Roza se bavi, znači, radnim pravima žena i već u tom vašem, da kažem, predmetu bavljanja, tu je registrovano ta, mi smo nazvali ovaj uzročni faktor, jel da, nasilja. Znači, već je registrovano da faktor i činjenica, društvena činjenica da biti žena i biti na radnom mestu ili ne biti na radnom mestu su povezane stvari, pa te ja molim da nam kažeš kako ti ili kako vi u Rozi vidite to nasilje koje žena sreće na radnom mestu ili u kontekstu tog pitanja i kako je, da nam opišeš to nasilje i da kako ga razumevate. Hvala kao prvo na prilici da govorim o ovoj temi. Roza udruženje za radna prava žena je nastalo pre 3 godine. Zašto je nastalo? Zato što smo sve mi koje smo članice Roze doživale neki oblik nasilja na radnom mestu i osetili smo potrebu da se udružimo i da se na udružen način borimo protiv toga. U početku je to više bila priča o tome da želimo sebi da pomognemo, da sebe osnažimo, a kasnije smo tu podršku počele da pružamo i drugim ženama koje su nam se javljale. I ono što je najveći problem, da većina žena ne shvate da trpe nasilje na radnom mestu. Mlade devojke koje odlaze na intervjue ne shvataju da time što im neko postavlja lična pitanja, u stvari neko nad njim vrši nasilje. Znači, nasilje počinje već na samom razgovoru za posao, postavljanjem nekih pitanja koje ne bi smela da se postavljaju, a proteže se kroz ceo radni položaj žene. Znači, sve više postoje žene koje su mobingovane, diskriminisane, koje trpe nasilje i nisu toga svesne. Ne znaju šta znači mobing, šta je diskriminacija, ne znaju šta su njihova radna prava i potpuno su se predale tome što se dešava, ne shvataju da mogu da podignu glas i da mogu da se pobune protiv toga. Prekarijat je zahvatio celu Srbiju. Sve više nas koji radimo prekarne oblike rada i po nekim procenama sada smo došli otprilike na to da je pola-pola, znači pola onih koji imaju ugovore na neodređeno, a polovina je nas koji obavljamo različite vrste prekarnih poslova, bilo da radimo na određeno, po ugovorima za privremeno-povremene poslove, preko omladinskih zadruga, čak i rada na crno. Najveći problem u zadnje vreme je što se sve više mladih uključuje u rad preko različitih online platformi gde trpe određena nasilja u smislu da recimo se podrazumeva da nikada neće imati penziono, socijalno, da su njihove zarade višestruko manje nego kod njihovih kolega koji rade isti posao iz nekih drugih zemalja, pa je recimo podatak da devojka koja drži čas engleskog jezika taj čas daje za 1,5 evra ako je ovde sa ovog prostora, a ako je recimo iz Francuske, njen čas je 9 evra. To je velika razlika. Znači, nasilje je nešto što je postalo normalno i to nije dobro. Znači, sve žene zbog straha od toga kako će njihove porodice preživeti, da li će sutra svoje deci moći da pruže 3 obroka, prihvataju te oblike nasilja, usvajaju ih i veoma često se dešava da kada dođu u neku poziciju da same postaju šefovi, smenovođe, naučene oblike nasilja provode nad drugim ženama, nesvesne da to nije dobro i dešavaju se zaista veoma teška kršenja radnih prava.
Nažalost, naše zakonodavstvo još uvek ne pokušava da reši sistemski i vrlo malo je organizacija, trenutno smo mi jedina registrovana organizacija koja pokušava da se na organizovan način bori protiv toga. Sindikati su ili nezainteresovani ili nemoćni. Problem je što se sindikalno organizovanje svih nas koji smo u prekarnim oblicima rada, što je onemogućeno takvo sindikalno organizovanje. Sindikalno se mogu organizovati samo oni i one koji su dobili rešenja za ugovor za stalno, znači zaposleni, a svi mi ostali ne možemo se sindikalno organizovati, ne možemo na organizovan način uticati da dođe do promene naših uslova rada. Sad, ono što je isto veliki problem je što se to dešava i kada se ode negde van naših granica. Javlja nam se mnogo žena koje su radile u firmama van Srbije i koje, recimo, nikada ne traže da im se plati prekovremeno, iako imaju pravo u tim zemljama to da traže. Ne traže neke benefite koje bi mogli da imaju i gde radnici, recimo u jednoj slovačkoj firmi, radnice imaju pravo na neke benefite, žene koje odlaze u tu istu firmu iz Srbije nemaju. Znači, one su jednostavno prihvatile kao normalno takve oblike ponašanja, jer su ovde ugnjetene, potlačene, ponižene i taj obrazac ponašanja prenose i kada odlaze negde u neku drugu zemlju. Šta je još veliki problem? Kada neka žena koja je mobingovana i koja želi da pokrene sudski proces, kada dođe u naše udruženje i kada joj mi kažemo da je mobing nešto što mora da traje u kontinuitetu 6 meseci, da ona mora da vodi dnevnik, znači da ona mora da se vrati na radno mesto i da ako nije vodila dnevnik, ako nije zapisivala, da ona mora to da radi narednih 6 meseci da bi mogla da pokrene sudski proces, takva žena će odustati. Ili ako je čak i to radila, kada čuje da takvi sudski procesi traju od 3 do 8 godina, do skora je bilo od 3 do 11 godina, malo je pala granica, znači takva žena će odmah odustati od pokušaja da na neki način kazni poslodavca koji je ugnjetavao. I da, vrlo malo njih zna šta je mobing. Znači, većina njih misli da je mobing samo seksualno uznemiravanje. Ne shvataju da je mobing ako, recimo, neka žena je izložena svakodnevno maltretiranju u smislu da je se neko obraća pogrdnim imenom, da je, recimo, dešavalo se da radnici neko kaže kravo stoko, one to ne doživljavaju kao nasilje. Oni shvataju da je nasilje samo kada je, čak ni kad je seksualno nasilje u pitanju, ne shvataju da ako neko kaže lepotica i to može se podrazumevati kao vrsta mobinga. Dakle, potrebna je edukacija i jako teško ide taj proces osnaživanja žena da se pobune protiv ugnjetavanja, protiv nasilja. Da ne pričamo o tome da su žene na istim radnim mestima uvek manje plaćene od muškaraca, da je to vrsta nasilja, da žene, čak i kada su vlasnice nekih firmi, one su tu samo figure, obično su muškarci ti koji odlučuju o novcu i to je vrsta nasilja. Dakle, nasilje na radnom mestu je zaista veoma veliko, rašireno i postalo normalno i na nama je da pokušamo da rešimo, da se izborimo protiv toga. Da, hvala te. Ja bih predložio da u drugom krugu pitanja možda damo primjer, odnosno sudbine, šta to zapravo znači u stvarnosti. Pa bi Ivana tebe pitao, isto to, da kažem, opšte pitanje, koje je to, mislim da je uključeno. Crta se bavi znači političkim sistemom, političkim procesima, javnost je možda najpoznatija kroz praćenje izbornih procesa i kroz ove formate popularne kao što je Istinomer, jel da? Pa ja bih te zamolio, politički sistem i politički proces zvuči donekle abstraktno, ali šta je to, kakva je struktura u pitanju
kad mislimo, kad kažemo to i koji tip nasilja je upisan u strukturu političkog sistema, u logiku političkih procesa i u logiku ili karakter političke i društvene komunikacije. Pa evo, kad pričamo konkretno šta je politički sistem, pošto sam ja masterili završila FPN, kod nas se kaže na fakultetu, nas prvo nauče na prvoj godini, politika je sve. I to je negde ključ problema, zato što naši ljudi ne razume da je politika ono svakodnevno, da je politika ono što mi živimo, da je politika ovo što se dešava sa livadicom, da je politika ono što je na najvišem nivou pregovora sa drugim zemljama i ostalo. Sada... Ovo meni, što bi se rekla, dosta lične ove naše politikološke debate, ali je super to što možemo da damo neke konkretne prilike i da vidimo šta vi mislite kao građani. Ono čime se Crte najviše bavi, a što je najinteresantnije za ovu temu, je to kako mi da načinimo odgovoran taj politički sistem. Jer sama neodgovornost političkog sistema, to je institucija koja ga čine, je nasilje nad nama. Mi trenutno imamo jednu veliku kampanju, nas dali ste čuli, Srbija je informacija, pošto smo u opasnosti da se prihvati izmena zakona o informacijama javnog značaja, po kome mi više nećemo znati šta se dešava sa novcem koja troše javna preduzeća. Da. Imate tu, vidit ćete flajere sa Dedom Mrazićima, tako da možete da se malo više uputite, a ako budete videli novčanice sa likom našeg ministra odbrane, da znate da smo upravo po tom zakonu ga tužili, zato što nije htio da informacija jednog znači, kažnje je sa simboličnim 10.000 dinara. Tako da to je čisto malo pozadina ove priče. Dakle, nasilje je ono kada ja kao građanka neću moći da znam, ako se donese taj zakon, šta se dešava sa parama iz konkretno budžeta moje lokalne zajednice. Nasilje je ono kada mi imamo izbore skoro svake godine. Kao što znamo sad tu nebitno da li je to ko inicira te izbore. Bitno je to da mi to kao građani plaćamo. Mi plaćamo svake godine, svake druge godine izbore. Mi smo redovne izbore imali 2012. godine. Svi ostali 2014. 2016. prošlogodišnji beogradski i ove godine u Doljevcu, Kuli, Kladovu su vanredni izbori, jedini koji su ove godine redovni su Lučanima. Dakle, mi plaćamo... Hvala. Mi plaćamo, što bi se reklo, igranje sa našim novcem. I sada, to mi je uvek najbolje, što bi se reklo, pokazatelj, indikator. Kada smo išli po Srbiji, bili smo u 12 gradova po Srbiji i pričali se ljudima upravo da znate šta je pristup informacijama javnog značaja, to sve. Ne znam, i kada mi objasnimo šta je to, kaže, to je u svakom gradu bukvalno bilo. Pa dobro, i do sad nismo mogli da znamo. Mislim, kažemo, a to je zvanično sada. Šta ćemo? E, to je ono, to je, što bi se reklo, i to si ti dobro naveo u uvodu, nasilje je ono nešto što je normalno. Nama je postalo normalno da mi ne znamo što se dešava s našim novcem, da mi, eto, za netransparentnost u radnoj instituciji, kažemo, a eto, to snašo se, malo je kreducno, malo nije, i to jednostavno sada već ulazi u onu priču kakav je naš politički sistem i politička kultura, jer ja, iskreno, mislim, ja ne mislim da je ikako, da smo imali drugačiji politički sistem uopšte, generalno, od kad, što bi se rekao, Srbija ima svoju državu. Mi smo stalno bili u nekom sistemu, mi kao građani, da je to umešanje građana, to nešto, pa bolje nemoj, ne talasa i bolje da se ne pitaš, ima ko će za tebe. E, to je nasilje. I zato mi negde, kroz sam izborni proces koji pratimo, kroz rad, institucije i projekte koje radimo vezano za to osvešćavanje i osnaživanje građana, želimo da postavimo ljudi da zaista razmišljaju da ide njihov novac. I inače, naša posmatračka misija na izborima se zove građani na straži. Znači, građani imaju moć. I to je negde bitno, zaista, bitno je zaista osnažiti, što ljudi zaista nisu svesni da imaju moć. Ljudi su izgubili tu percepciju. I opet kažem, to je negde ide u duboku istoriju, sad to već možete pokrenuti priču naše političke kulture ili nekulture. Mi jednostavno nikada nismo imali kulturu da nekog prozovemo gde su pare od toga, toga, toga i toga, gde su pare od privatizacije, šta je sve obećano na ljudima i to. To je već isto stvar odgovorna, tako da sve se tu to vrati, kao ko je neodgovoran, zašto je neodgovoran prema nama i ko je tu kriv, što je institucija, jesu krivi mi koji njih ne prozivamo i su krivi oni što su odgovorni prema nama, a mi ih platimo za to i mi smo ih odabrali. Tako da kokoška ili jaje, šta je stari, da li su građani više krivlji ili su krivlje institucije, ali tu možemo... Da. Hvala ti. Marko, čuli smo da je žena na poslu već ugrožena, kako da kažem,
time što je, već time što je žena. Vi se bavite ugroženim grupama, socijalno i ekonomski ugroženim grupama, koje, znači to nasilje koje vi srećete u predmetu, kojim se bavite, kako ga vi vidite i kako ga vi razumevate, biti ugrožen, socijalno, ekonomski uopšte biti ugrožen. Pa, za početak, dakle, rekao bih samo da ja dolazim iz inicijative za ekonomska i socijalna prava, da ja obično volim da kažem da smo mi jedna nova organizacija sa starim ljudima koji se već duže niz godina kroz rad u drugim organizacijama bave specifično ekonomskim i socijalnim pravima. I prilikom osnivanja organizacije, naša ideja jeste bila na neki način da socijalne i ekonomska prava nekako vratimo u korpus ljudskih prava. Većina organizacija u Srbiji koje se bave zapravo ljudskim pravima, se bave građanskim i političkim pravima i vrlo često kada se govori o nekakvim socijalnim i ekonomskim pravima, ona se ne smatraju ljudskim pravima. I naša ideja jeste bila da negde kroz svoj rad pokažemo da zapravo, iako one imaju drugačiji status i u našem društvu, ali i šire od toga, i kada je reč o samoj zaštiti ovih prava, potpuno su drugačiji mehanizmi zaštite, naročito i domaći i međunarodni, da pokažemo da, kako kažem, ona jesu jednako važna i da su ona, kako kažem, međuzavisna i neraskidivo povezana. Da vi danas ne možete biti slobodan građanin ukoliko ste eksploatisani, ukoliko ste na radnom mestu potlačeni, ekonomski eksploatisani, ukoliko ste na samoj margini društva, u tome nema nikakve slobode, mislim. Ja bih sad malo ovu priču oko nasilja zakomplikovao. Ono čega se ja bojim jeste da ako ovako rastegnemo taj pojam nasilja, kako smo nekako započeli, da na taj način, čini mi se, možemo da relativizujemo ono što su vrlo ozbiljni, brutalni oblici nasilja. Ono o čemu mi najčešće govorimo kada govorimo o nasilju, to je, dakle, to su nekakve institucionalne prakse ili van institucionalne prakse koje, kako kažem, mogu imati za posledicu samo nasilje i koje, kako kažem, proizvode jednu formu nasilja koja nije to brutalno nasilje, nego jedna forma, rekao bih, perverznog nasilja, kroz zapravo te formalne ili neformalne prakse unutar ili van institucionalnog sistema. Mi se češće srećemo sa tim formama nasilja. Mislim da je nekako važno da se napravi ta distinkcija, ali se srećemo i sa drugim oblicima nasilja, gde ljudima prosto, kako kažem, bivaju ugrožene osnovne egzistencijalne potrebe, i to jeste jedan ozbiljan vid nasilja. Najbrutalniji sa kojim sam se ja lično suočavao najčešće, zapravo susretao, ne bih rekao suočavao, jer sam negde prisustvovao, s obzirom da mi radimo i u zajednici kroz pružanje pravne pomoći, vrlo često smo se kao pojedinci i kao predstavnici različitih organizacija okupljali i kroz direktne akcije pokušavali da sprečimo prirodna iseljenja. Dakle, za mene jedan od vrlo brutalnih oblika nasilja jeste to kada čovek ostane bez krova nad glavom i kada država, uprkos svojoj obavezi da u slučaju prirodnog iseljenja pojedincu ili porodici obezbedi nekakav alternativni smeštaj i krov nad glavom, ostavi ga zapravo na ulici bez igde ičega. Dakle, to je, eto, za početak od mene, pa možemo kasnije možda... Da, hvala ti, mislim, na tom dovođenje u vezu brutalnog nasilja i tog institucionalnog, jer mislim da je jedan od načina na koji mi razumevamo, odnosno ne razumevamo nasilje, zapravo ga racionalizujemo, jeste taj da ga razumevamo u terminima incidentne pojave,
i u terminima neke individualne psihologije, psihopatologije, kada je neko brutalno nasilan. A zapravo radi se o tome da je nasilje generalizovano drugde, a individualizovano. Nije poreklo u individu, nego je individualizovano u osobi, a generisano drugde. I to je to što si opisao kao nasilje u institucionalnom sistemu ili okruženju. Pa je moja namera je zapravo da ilustrujemo kako to zapravo izgleda. Ja bih te zamolio, Milice, za, ako je moguće, za primer te neke sudbine gde je moguće videti kako je nasilje organizovano, a kako se završava nad ženom konkretnom. Konkretnih primera o nasilju mogu da pričam od danas pa da ne završim do nove godine. Pokušaću nekoliko primera. Uvek je, znači, kada se vrši nasilje nad ženom na radnom mestu? Kada onaj ko vrši nasilje zna da će ta žena to da trpi, jer ona se boji da će ostati bez posla, ili je, znači, da li će sebi omogućiti da preživi, ili je po inerciji, gledajući ostale žene, shvatila da to tako treba. E sad, ja ću vam nekoliko primera, par primera ispričati. Ono što sam ja lično doživela je da smo i suprug i ja ostali bez posla i da smo jedan period nekih 3-4 godine radili sezonske poslove u poljoprivredi. I tu je bilo različitih oblika nasilja. Da vam recimo na 40 stepeni vi radite ceo dan na polju, da nemate prilike da popijete vodu. Da, jer vi ste na njivi koja je dugačka kilometar, ako ste poneli vodu, tu vodu ste popili, a poslodavac vam ne obezbedi vodu na njivi. Znači, nešto što ja mislim da je osnovno neko pravo, da čovek ima pravo na vodu. Bilo je puno primera, želim sam još ovo da kažem, recimo šta nam se desilo na jednom imanju, smo skupljali šargarepu, žene su klečale 9 sati, od 5 ujutru do 3 popodne, po avgustovskom suncu koje prži, znači nikakva zaštita, i skupljala šargarepu, s tim što nijedna nije smela da se podigne, već je tako puzeći skupljala tu šargarepu, a na prikolici su stajali vlasnik i njegov sin kod brega odvaljeni, i ako bi neka žena pokušala da se pridigne u toku tih 9 sati, osuo gomilu ružnih reči, pretio da će završiti na kraju rejda, da neće dobiti dnevnicu i da sutra ne dolazi. Ja se više nisam pojavila. Ali, od te grupe, nas 12 koje smo otišle, sutradan je njih 9 otišlo. Zašto? Zato što su one prinuđene to da trpe. One su ucenjene. Jer to je ono poslednje što možete da nađete da radite. Čak i za te vrste poslova vi morate da imate vezu. Znači, meni je trebalo 2 godine da upadnem u jednu grupu da bih mogla da radim takve poslove. A zamislite kako je tek kada idete malo gore. Najstrašniji primer koji sam ja čula je ekonomskog nasilja, kako god hoćete nasilja, je primer jedne žene iz Surdulice, izvinjam se, koja je 2,5 godine radila svaki dan za jednog vlasnika 2 pekare, čistila te pekare, svaki dan, svih 365 dana u godini, za 5.000 dinara i jednu veknu hleba. Ako se hleb proda, ona ne dobije ni tu veknu hleba. Ali ona je bila prinuđena da to radi. Onog momenta kad se razbolala, ona je izgubila i taj posao. Znači, ucena je način na koji poslodavac utiče na to da žene pristaju da obavljaju sve različite poslove. E sad, samo da se vratim još jednom na njivu, razlika između muškaraca i žena. Muškarci mnogo teže prihvataju da rade poslovi koji su slabo plaćeni. Žene pristaju.
Zašto vrlo malo viđate muškaraca po trafikama? Zato što nijedan muškarac neće da radi za 15, 17 ili 19 hiljada koliko se plaćaju poslovi na trafikama. To je njemu poniženje, ali ženi nije poniženje. Ona će, znači, ona mora to da radi takav posao. Sad premotavam šta bih još mogla da vam ispričam, ali recimo Drexmeyer, svi ste čuli za Drexmeyer, to je jedna od fabrika gde se motaju kablovi. Pre par godina je 42 njih otpušteno, iako su zbog toga što su postali invalidi, iako su invalidnost stekli na tom radnom mestu gde su radili. I vraćeni su na posao posle tužbe, a onda su ih sklonili u jedan drugi pogon i dali im ponovo otkaz, jer su postali tehnološki višak. Među tih 42, više od polovine su bile žene. Znači, sve je napravljeno tako da se nasilje sve više širi i da ne postoji niko ko pokušava da to polje uredi. Recimo, pogledajte te radnice po trafikama. Da li ste vi svesni da, recimo, one nemaju gde da odu u toalet? Da one, ako ne ispune normu prodaje žvake, baterija, bilo čega, neće dobiti ni tih 19.000, nego će im biti smanjeno. Da, znači, normirane su. Iako to, mislim, kako ćete na trafici nekoga normirati, normirane su. Da, recimo, u pojedinim, meni je strašno kada neko kaže Persu je odgovorna firma jer daje novac za, ne znam, neka događanja i za neke projekte, a pritom ta isti Persu izrabljuje svoje radnice, pa se prošle godine, u stvari 2016. sad već 2018. dva meseca desilo da su žene dobijale manje od 11.000. Jer je stigao ogroman kontingent južnog voća, žene, mislim, podeljeno je po radnjama, to se nije prodalo, i on je sve te banane, sve te pomoranđe koje se nisu prodale, koje su se pokvarile, oduzeo ženama od plate. One su dva i po meseca, tri meseca skoro, radile za manje od 11.000. Zamislite ženu koja radi 25 dana u mesecu i koja na kraju meseca dobije 11.000. I onda stalno je priča o tome kako se kako bi one trebale da se pobune, da traže bar minimalac, a većina žena i uopšte svih zaposlenih ne zna da minimalac nije mera neke plate koju vi treba redovno da dobijete, da je minimalac nešto što može da se isplaćuje maksimalno 6 meseci i to samo ako je firma u problemima. Znači, vi treba da dobijete više i od minimalca, ali ga ne dobijete. Da ne pričam da, recimo, postoje mnoge firme u kojima žena dobije minimalac, a onda posle toga joj se traži da vrati deo novca, pa recimo nekada je to 5, nekad 6, nekad 7.000. Znači, različiti su vidovi nasilja, i ne samo nad ženama, ali žene su mnogo više ugrožene, zato što žene na to sve pristaju. Muškarci se ipak u pojedinim situacijama izbore na taj način da kažu ja to neću da radim za te pare. Žena pristaje. Mi smo svojevremeno pokušali da, pošto je dnevnica za rad na Jabukama bila 720 dinara, iako je, znači, za 8 sati, znači satnica 90 dinara, iako je već zakonom bilo propisano da je minimala 123, nešto, pitali te dve grupe na stotina koji smo radili, da li da se pobunimo i da tražimo više. A onda su se pojedini pobunili i rekli ja neću, ja ću da radim, meni je dovoljno da mi daju i 200 dinara, jer za 200 dinara mogu da kupim hleb, mleko i krompir i moje dete neće sutra biti gladno. Ali, ako se mi ovde pobunimo i zatražimo više i on nas otpusti, a toliko je drugih koji će doći i pristati na tih 720 dinara, moje dete će ostati gladno. Dakle, taj strah moje dete će ostati gladno je najveći problem zašto se žene ne bune, zašto trpe sve vrste nasilja, zašto se vrlo retko ohrabruju da nekome kažu šta trpe. Na jednoj tribini se desilo
da smo mi pričali u Kraljevu i da su bile prisutne devojčice od nekih 17-18 godina. I kada smo pričali o svemu ovom, iznosili primere, jedna devojka je ustala i rekla, kaže, ali to znači da se to događa i mojoj mami. Znači, mladi nisu svesni šta se sve događa. I polako, postepeno ulaze u ceo taj milje i pitanje je kako će uspeti i oni da se izbore sa svim tim. Da se još nešto? Da, pa strašne su te priče. Možda za naredni krug da kažeš koja je kako Roza deluje, kako bi se jedna pobedio, da se suprotstavio tome. Marko je bio spomenuo tu vezu isti organizovanih institucija i onog brutalnog manifestnog nasilja, a Ivana, da li se može reći da je kod nas nasilje zapravo pretvoreno u institucionalni mehanizam vladanja, odnosno proizvođenja i održavanja društveno-političkog poretka? Da li živimo u takvom sistemu u Srbiji? Ispomenula si pitanje političke odgovornosti i to si ga centrirala kao ključno. Pa te molim da kažeš o čemu se zapravo radi, na šta misliš kad kažeš politička odgovornost, šta ona podrazumeva, ko je traži, ko je zahteva. Pa da, mislim, počet ću s ovim strahom. To što ste vi sve naveli, to je taj strah kod nas građana. Da ako nešto budemo pitali šta se radi ovde, onde, koga se novca troši na kampanje, koliko je prljavo, koliko nije i to sve, da ćemo mi biti sankcionisani. I opet se vraćam na početak same priče, da li je to nama sistem takav kao takav nametnuo ili smo mi sami krivi što smo dotle došli. Nekako politička odgovornost se kod nas pa smatra vrlo, kako da kažem, vrlo se labavo smatra. Politički je odgovoran samo onaj koji je na visokoj, jako visokoj funkciji i on je odgovoran na to što je vidljiv. I to je eventualno odgovoran ako baš nešto napravi loše, pa kao i ja, to ne može da prođe. Mislim, kod nas, koliko ja znam, nikada niko od funkcionera bivših nije bio procesuiran. U Susnoj Bugarskoj jeste, u Makedoniji jeste, u Hrvatskoj jeste. I znate svi za Ive Sanandera, znate svi za ministarku u Makedoniji, za njihovog bivšeg predsednika i takođe u Bugarskoj za neku takođe nabavke. Dakle, kada ćemo mi doći na taj nivo da možemo da kažemo, eto, da uopšte ne moramo da dolazimo do kazni za neke ili političare ili funkcionere, nego da možemo da kažemo da taj neko treba da je toliko odgovoran da nikada ne napravi neku tu grešku koja će trebati biti toliko sankcionisana. Politička odgovornost, kao što sam rekao, se gleda vrlo labavo, nekako se smatra, i to smo sve videli iz razgovora sa građanima, da, i to je najveći problem, da eto, oni su svi neodgovorni i mi očekujemo da nama niko ne polaže račune. Čak vidimo da su svi akteri, ali apsolutno svi, skoro svi akteri, ajde, baš da ne generalizujem toliko, da su realno neodgovorni. Koliko i vlast, toliko i opozicija. Nama su, ono, od uvođenja demokratije, to je dolaska demokratije ovde, svi svašta obećavali, niko za to nije bio uhvaćen za reč. Kada su dolazili na vlast, kada su dolazili sa vlasti, svi su nešto obećavali. Tako da to je ta politička odgovornost, znači koja nije samo ta najviše što će reći koji je predsednik, premijer, ministri, nego i ono šta radi obična žena ili čovjek koji radi u administraciji. Da li zašto ja moram da čekam, ne znam, toliko dugo da se otvori šalter, ako tamo neka ispija kafe ili ne ispija kafe, što se deša. I to je takođe odgovornost, znači administracije prema nama. Tako da mislim da mi, kada razgovaramo sa građanima i kada kažem politička odgovornost, oni su eto kao odmah misle na visoku politiku i sve to, a to je odgovornost i ono što mi svakodnevno živimo. Odgovornost su komunalni problemi koji u svakom gradu postoje, ekološki problemi, divlja gradnja. To je sve odgovorno. Sad opet se vraćam na početak priče šta je za nas politika. Očigledno mi kao građani politiku smatramo samo nešto što je jako visoko, čime se bave ljudi, to je žene i muškarci koji nose kravate, odela,
Tako da negde ja smatram da je bitno da organizacije civilnog društva, inicijative koje se bave, rade sa građanima direktno. I nadam se da ćemo jednog dana moći da radimo i sa institucijama zajedno, ali za sada mi moramo da radimo na osnaživanju građana na lokalu, što bi se reklo, na licu mesta, licem u lice, zato što drugačije vi ne možete da doprete. I tu, mislim, znam da ćemo posle razgovarati o medijima. Trenutno sada mi kroz medije ne možemo da dođemo da pričamo tako o nekim stvarima, zato što to jednostavno nije spicy tema. Odgovornost kao takva nikada ovde nije bila tema. Odgovornost kod nas dođe, kako da kažem, dođe u etar samo kad je nešto baš zeznuto. A trenutno ja ne vidim da se iko nešto bune, što neko tamo, a znamo svi šta se dešava. Tako da, mislim, možemo i to i o tome i kasnije, ali svi mi znamo za razne afere, za razne neodgovornosti institucije, jer znate sad šta se dešava sa REM-om, Agencijom za borbu protiv korupcije, koliko su neodgovorni, koliko apsolutno je žalbi koje su građani neke inicijative uložili se, jednostavno ne obraća se pažnja na njih, to je takođe odgovornost. Ali opet kažem, to je već percepcija nas kao samih građana, šta je za nas odgovornost. CRTA smatra da je odgovornost svih institucija, političara, znači svega što se tiče nas, jer smo mi za to glasali, dali novac, jel te, mi smo ti za koje to treba da služi. Tako da, prvenstveno kako podići svest ljudima da trebaju da se pitaju za sve. Hvala ti. Marko, kako izgleda vaš rad, to što je Ivana rekla, sa ljudima, znači direktno rad sa ljudima na terenu i to brutalno nasilje koje zatičete na tom terenu? Da. Jedna komponenta našeg rada jeste pružanje besplatne pravne pomoći u ovim oblastima u kojima radimo, dakle u oblasti ekonomskih i socijalnih prava. To je u ovom trenutku najčešće pružanje pravne pomoći u oblasti ostvarivanja prava na socijalnu zaštitu i odgovarajuće stanovanje. Ja nisam mislio da pričam o radnim pravima, ali inspirisan ovim Rozinim izlaganjem, želeo bih da spomenem neke oblike nasilja sa kojim verujem da ste i vi ovde upoznati. Dakle, radi se o sakupljačima sekundarnih sirovina. Pretežno su to Romi, u Srbiji ih ima negde oko 40.000. To su ljudi koji rade potpuno u neformalnom sektoru i od čijeg rada praktično profitira reciklažna industrija, a da ti ljudi nemaju nikakav regulisan radni odnos, niti bilo koja druga prava koja proističu iz radnog odnosa. Zašto hoću da to povežem zapravo sa nasiljem? Pa upravo u Novom Sadu smo imali situaciju da je grad iz budžeta izdvojio 6 miliona dinara za čuvare kontejnera, koji bi onemogućavali sakupljačima sekundarnih sirovina da prikupljaju te sirovine i prodaju ih reciklerima. I ne samo to, dakle, ne samo što su oni sprečavani, nego su i kažnjavani za to. Dakle, neki ljudi su dobijali prekršajne kazne. I mi imamo i zakonski okvir koji na neki način kriminalizuje ove ljude i na nacionalnom nivou postoji zakon o komunalnim delatnostima, ali postoji čitav niz lokalnih odluka koje zapravo sankcionišu sakupljanje, dakle, sekundarnih sirovina. I to jeste jedan trend kriminalizacije siromaštva. Mi još uvek u našem zakonu o javnom redu i miru imamo odredbu koja zabranjuje prošnju. Nama su se obraćali ljudi u prethodnoj organizaciji dok sam radio, kojima, uprkos tome što prekršajni sudija vidi da se radi o korisnicima socijalne pomoći, da su to ljudi koji ne mogu da plate, dakle, tu kaznu, donosi presudu kojom ih kažnjava kaznom od 7 do 10.000 dinara zbog prošnje. Dakle, to je, to sad nema veze sa radom, ali je povezano zato što... To je taj sistem. Da. Sad bi se za trenutak vratio na stanovanje kojim se duže niz godina bavimo. Mi smo trenutno u najvećoj meri usmereni na rad sa romskom zajednicom. I kada reči, recimo, samo o Beogradu, od recimo 2010. do danas, mi smo zabeležili
prinudno iseljenje, prinudno iseljeno iz neformalnih romskih naselja preko 2600 ljudi. To je ogroman broj, vrlo često ili mogu da kažem najčešće nisu poštovane obaveze države u pogledu obezbeđivanja alternativnog smeštaja. Sada postoji novi zakon koji pruža neke garancije u tom pogledu, ali te garancije nisu dovoljne. Postoji jedna neformalna grupa koja deluje u Beogradu, Združena akcija za krov nad glavom, koja upravo pokušava kroz direktne akcije da spreči ona prinudna iseljenja koja se događaju po jednom drugom zakonu, to je zakon o izvršenju i obezbeđenju. To su, kako kažem, nekakvi radikalni oblici, neću kažem radikalni, ali dosta brutalni oblici nasilja kada neko potpuno ostane bez ičega, dakle kada mu se uništi sva pokretna imovina koju najčešće gradske vlasti smatraju potpuno bezvrednom, kada sa svojom porodicom ostane bez krova nad glavom ili bude smešten u metalni kontejner negde na rubu ili na periferiji grada, u smeštaj u prostor od samo 15 metara kvadratnih koji se dodeljuje porodici od 5 ili 6 članova. Dakle, ako imate više od 5 ili 6 članova, onda ostvarujete pravo na drugi kontejner sa još 15 metara kvadratnih. Drugi problem, ja bih ovde za trenutak se osvrnuo na čitav sistem socijalnog stanovanja, bar kada je reč o Beogradu, taj sistem se potpuno urušava ili on, dakle, skoro pa i da ne postoji. Radi se o tome što, kao što i sama reč kaže, socijalno stanovanje pripada onim građanima i građankama koji su socijalno ugroženi. To su vrlo često korisnici socijalne pomoći, ali i ljudi koji imaju niska primanja. I šta se događa? Dakle, jedan od osnovnih apsurda, dakle, čitavog tog sistema jeste što ljudi koji žive u tim stanovima nisu u mogućnosti da redovno izmiruju svoje troškove komunalnih usluga. A jedan od uslova, jedan od uslova za korišćenje zapravo tih socijalnih stanova jeste zapravo to redovno izmirivanje. I onda se ti dugovi gomilaju i sada ti dugovi dostižu neke milionske iznose, zbog čega grad Beograd ima pravo da im otkaže ugovor o stanovanju, što je o korišćenju tog socijalnog stanja i što je učinjeno u značajnom broju slučajeva. Ti ljudi se još uvek ne iseljavaju, ali se ne nalazi nikakvo drugo sistemsko rešenje. Sad zamislite nekoga ko prima socijalnu pomoć. Socijalna pomoć za jednočlano domaćinstvo u Srbiji iznosi 8.000 dinara. Pa se onda ono proporcionalno uvećava u odnosu na broj članova domaćinstva i može da dođe do nekih 16-17 hiljada ako je domaćinstvo višečlano. I ako vama dođe infostan za od recimo 10 ili 12 hiljada. Naravno da će svako izabrati da kupi ono što mu je osnovno. Dakle, govorimo o tome da socijalno stanovanje nije priuštivo, a to jeste jedan od osnovnih uslova da, kako kažem, stanovanje ispunjava taj, da ima to svojstvo odgovarajućeg, adekvatnog stanovanja. Druga stvar jeste da korisnici socijalnog stanovanja, uprkos tome što to nisu njihovi stanovi, dakle što su korisnici socijalnih stanova, su u obavezi prema zakonu o porezima, nisam sigurno kako se zove tačno zakon, da plaćaju porez na imovinu koja nije njihova. Jer u zakonu stoji da ukoliko neko koristi stan duže od godinu dana, ima obavezu plaćanja poreza na nepokretnost koja nije u njihovom vlasništvu, što je jedan potpuni paradoks, naročito kad se radi o socijalno ugroženima. Mi to zovemo porezom na siromaštvo. Mislim, ne znam kako bi to drugačije nazvao. I postoji, naravno, dakle, da ne govorim sad o tom nekom projektnom, finansiranom socijalnom stanovanju, koje nastaje nakon raseljavanja tih velikih neformalnih romskih naselja, koje stvara jedan novi problem, a to je rezidencijalna segregacija ljudi na osnovu njihovog etničkog porekla, ali i na osnovu njihovog socijalnog statusa. Vi praktično stvarate i
bez obzira na, recimo, urbanistički plan u Beogradu koji je diversifikovao, koji je predvideo diversifikovane lokacije za socijalno stanovanje. Vi praktično u Beogradu imate samo dve lokacije na kojima se grade socijalni stanovi. Ideja je da se zapravo svi ti ljudi koncentrišu u jednu ili dve opštine. Onda, kako kažem, koncentrišete ljude i po njihovom socijalnom poreklu, ali i po etničkoj pripadnosti, što stvara dodatan problem i što onda dovodi do toga da taj koncept socijalnog stanovanja nije održiv i da je sam po sebi apsurdan. Jer vi, kako kažem, na osnovu svog socijalnog statusa ostvarite pravo na korišćenje socijalnog stana, a onda ga zbog istog tog socijalnog statusa i izgubite, jer niste u mogućnosti da redovno plaćate troškove koji pristižu. Da, praktično je zakonsko uređenje i kroz propise i procedure zapravo služi reprodukciji zapravo siromaštva, rekao si kroz kriminalizaciju siromaštva i istovremeno oporezivanje siromaštva. Još bih samo dodao, vratio bih se opet na ovu priču o radu. Ne znam koliko ste upoznati, mi smo radili jedno malo istraživanje i naravno pratili smo čitav taj proces oko donošenja čuvene Vulinove uredbe o radnom angažovanju korisnika novčane socijalne pomoći. Ta uredba je predviđala da korisnici novčane socijalne pomoći pod pretnjom da će im ta pomoć biti uskraćena ili ukinuta, moraju raditi određeni broj časova u zajednici, odnosno obavljati neke poslove koje odredi lokalna samouprava. Mi smo sproveli neko istraživanje da vidimo u kojoj meri se zapravo ta uredba primenjivala u prethodnom periodu. Podneto je čak tri inicijative za ocenu ustavnosti, zato što se to smatra prinudnim radom. Dakle, svaki rad koji nije dobrovoljan rad i kojim se uslovljava neko drugo pravo jeste jedna vrsta prinudnog rada. Prema nekim našim informacijama, čak oko 10.000 ljudi jeste zapravo bilo izloženo toj vrsti prinudnog rada. Došli smo do prilično morbidnih podataka da su neki od korisnika novčane socijalne pomoći radili na poslovima kopanja grobova za preminule korisnike socijalne pomoći, da bi zaradili tu svoju socijalnu pomoć. Dakle, i ne samo kada je reč o toj trajnoj socijalnoj pomoći, koju radno sposobni korisnici dobijaju samo 9 meseci u toku godine, što je potpuno isto apsurdno, jer zakonodavac pretpostavlja da u toku 3 meseca oni mogu da obavljaju nekakve sezonske poslove. Postoji takođe jedan drugi vid socijalne zaštite, odnosno novčane, socijalne podrške, to je neka vrsta jednokratne novčane pomoći i mnoge lokalne samouprave takođe predviđaju, nezavisno od ove uredbe, da se recimo ta novčana pomoć jednokratna koja se odobrava iz lokalnih budžeta takođe odradi. Pa smo skoro imali jednu ženu sa juga Srbije, ne znam tačno koje mesto u pitanju je, gde je Centar za socijalni rad donio rešenje koje se odobrava socijalna pomoć u iznosu od 2000 dinara, koja će joj biti uplaćena kada odradi 2 dana po 8 časova. Dakle, to je jedan, kako ja ne znam, mislim da sam kako bi to nazvao. Da. Dakle, to su isto primjeri koji ovako deluju prilično zapanjujuće, ali ono što je neko moje lično iskustvo iz tog naročito terenskog rada u zajednici širom Srbije, jesu su razmere siromaštva van većih gradskih urbanih sredina zaista ogromne. I potrebe ljudi su ogromne u tom smislu. Dakle, ono što mi radimo jeste samo jedan, kako kažem, mikro podrška u odnosu na ono kolike su zapravo potrebe ljudi. Da, pa u situaciji siromaštva tu je
najvidljivije da je kako institucionalno nasilje zapravo se locira, završava u afektivnom nasilju, često prema sebi. Imamo, pamtimo onaj slučaj dečaka koji se da izvršio samoubistvo u okolini Titela iz siromaštva, nije bio u mogućnosti ni da u školu ide. Onda ovo što si ti spomenula da je ćerka na nekoj tribini, ali da tek tu došla da spoznaje u kom stanju i situaciji živi verovatno i njena majka. Ono što je neophodno, jel da, je progovoriti o tome, pa čak i kod samih, u ovom slučaju žena koja trpe, to je često potisnuto, o tome se ne progovara, ni žene među sobom o tome ne progovaraju, to je inhibirana i sramota, inhibiran strah. Vi se u odnosu na to bavite, jel da, imate grupu za podršku, gde se međusobno osnažujete prvo na progovaranje o tome, što je već politički događaj po sebi, a onda, da kažem, Roza ima i koja je misija u stvari, onda Roze i ka čemu idete, šta je cilj vašeg organizovanja? Prvo moram da kažem da recimo nama se dešavalo da nam žena dolaze više puta i uopšte ne uspeju da ispričaju svoju priču pred drugima. Znači, imamo slučaj žene koja je šesti put tek uspela da ispriča svoju priču. Dakle, taj prvi korak je najvažniji. I to je već prvi korak ka tome da će se ta žena osnažiti da se pobuni. Drugi korak je da vi njima bar na neki način prijemčiv objasnite šta je ono što one mogu da urade na svom radnom mestu. Kada mogu da se usprotive, kada ne mogu. Šta da rade u nekim situacijama. Treća, da im pokušate da obezbedite neki pravni savet i pravnu podršku. E sad, mi bismo u Rozi volele da, u stvari, to je i prvi cilj, glavni, onaj vrhovni cilj koji želimo u nekom momentu da dostignemo, da pokrenemo sindikat prekarnih radnica i radnika u Srbiji. Zašto to već sad ne možemo da uradimo? Zato što naš zakon to ne dozvoljava. Ako radite jedan sat nedeljno, vas brišu iz evidencije nezaposlenih, ali ne stavljaju vas u korpus zaposlenih. Zaposlene su samo one koje imaju ugovore za stalno. I samo one mogu sindikalno da se organizuju. Dakle, svi mi ostali ne možemo sindikalno da se organizujemo. Kakvi su nam sindikati, to svi znamo. Znači, čak i oni koji nisu žuti sindikati, koji nisu osnovani od strane vlasnika poslodavca, čak i ovi koji su nam trenutno veliki, kao što su Nezavisnost, Sloga, Samostalni, imaju problem što ne shvataju koliko je bitno da u svoje članstvo uvedu i one koji su prekarnim oblicima rada. Da ne pričamo o tome da se oni ne trude ni da rade posao u javnim službama, gde je najveći broj onih koji su zaposleni za stalno, ali čak vrlo malo prepoznaju potrebu da traže promenu zakona koji će dozvoliti da se i mi svi koji smo u prekarnim oblicima rada možemo sindikalno organizovati. Zašto se to ne događa? Zato što je Srbija trenutno mesto gde nam dolaze prljave industrije, mi smo roblje za nekog tamo sa strane koji navodno dolazi da investira, a u stvari mi smo samo to, roblje. Zašto smo doneli zakon o dualnom obrazovanju? Zato da nam deca mogu raditi u tim firmama za 70% plate 30 sati nedeljno. Znači, sve je podređeno onima koji dolaze sa strane. Mi koji smo ovde smo potpuno nebitni, mi smo samo broj. Broj smo zato što nas je previše koji tražimo posao. Primer je da je recimo sam grad Zrenjanin sa okolinom imao
89. to je podatak iz 90. 89. godine u decembru je imao preko 81.000 zaposlenih. Grad Zrenjanin sada ima 30.000 zaposlenih. Znači 50.000 ljudi je izgubilo posao. Znači to je toliki bazen onih koji su spremni da rade za male plate, bilo kakve poslove, i da bismo se, i da rade u prekarnim uslovima, i da bismo se tome oduprli, nama je potreban sindikat koji će doći od ozdo, koji neće biti od ozgo postavljen, sindikat koji će imati pregovaračku moć za svakog od nas koji mesec radi u jednoj firmi, u sledećem mesecu u drugoj, da u toj drugoj firmi ima potpuno iste uslove kakav ima u prvoj. Znači, jedan sindikat koji će zaista biti ono što treba da bude jedan sindikat. Nažalost, to ide jako teško, jako sporo, ljudi su nesvesni, poučni time šta trenutno danas sindikati rade, smatraju da sindikati ne trebaju i ne shvataju da se moraju na organizovani način boriti. Niko od nas kao pojedinac ili pojedinka ne može ništa promeniti, ali kada je nešto uspevalo, kada je velika grupa nas nešto tražilo, i dokle god to ne postane svest kolektivna u celoj Srbiji, neće doći ni do kakvih promena. Roza radi male stvari. Trenutno mi smo do sada radili možda sa stotinak žena za 3 godine. To je jako mali broj, ali to može biti nukleus nekog začetak nekog sindikata. Moram da nešto prenesem, da nešto kažem. Mi smo izdale publikaciju koja se zove Žene govore i u kojoj se nalaze priče žena iz 12 mesta koje smo mi obišli u Srbiji. Odlučile smo da počnemo da objavljujemo neke od tih priča i prva priča koja je išla preko naše Facebook stranice imala je 46.000, to se ne kaže pregleda, kako se to kaže, nisu pregledi, pregledi su za YouTube, ovo su domet ili interakcija ili kako se već zove, nebitno. Sledeća priča imala samo 1.000. Znači, toliko je trajalo, znači, nedelju dana je trajalo interesovanje ljudi u Srbiji za to šta se ovde događa. I zato nam je potrebno da se na organizovan način borimo protiv toga. Potrebna nam je solidarnost koju smo svi već u mnogome izgubili i potrebno je da se osetimo važnim, svako od nas je dovoljno važan i dovoljno bitan i može da učini nešto sa drugima koji su isto dovoljno važni i dovoljno bitni. I htela sam još nešto da dodam. Zašto nam se sve ovo događa? Događa nam se zato što je ova država opljačkana, što su nam tajkuni ušli u zemlju, što su kroz privatizaciju pojedini uspeli sebi da strpaju ogromne novce i što nam se vratio kapitalizam u onom najgorem obliku. Znači, mi nemamo kapitalizam kakav postoji tamo u nekoj Evropi, u Skandinaviji, mi imamo onaj najprljaviji kapitalizam i treba da prođe mnogo vremena da mi dostignemo do tog kapitalizma ako umeđu vremenu ne uspemo da promenimo i da se vratimo u neko drugi sistem. Hvala ti. Spomenula se ova tema kriminalnog zapravo sistema koji je zaposeo državni sistem i vlada zapravo kroz državni sistem. Ja bih bio sklon da našu društvenu stvarnost tako opišem, da je u pitanju vladavina kriminalaca i zločinaca sa istorijom tog vladanja, mislim, bliskom istorijom, koji vladaju na način, odnosno koji će svoje interese obezbediti i nasiljem kao što je ubistvo, političko ubistvo, političke ubistva ostaju nerasvetljenja, odnosno pozadine. Kako ti vidiš na taj opis društvene stvarnosti i kako crta vidi
na to da, da je zapravo državni sistem zaposednut kriminalom i zločincima. Ja uvek kod ovakvih stvari se vratim ono što smo isto učili na FPN-u. Narod dobije vlast kako zaslužuje. Kao narod. Što je strašno, tako zvuči, ali sad pitanje je da li smo mi, sad se vraćam na pitanje odgovoriti, ne smo mi odgovorni što smo to dozvolili da se sve izdešava. Jer, da se razumemo, mi smo ti koji biramo parlament, koji biramo predsednika, predsednicu, premijera, premijerku, koji treba da budu odgovorni prema nama. Zašto mi kao građani ne radimo nešto protiv toga, nego to sve jednostavno godinama i godinama i decenijama prolazi pored nas. Od stvari koje su se dešavale 90 do toga i tada je postao taj neki sistem koji je, to je ovaj sistem, samo što su, drugačiji su akteri u pitanju. Dakle, ja bih tu prepostavila pitanje za nas kao građane, da li smo mi toliko uplašili da smo mi dozvolili da sami sebe pojedemo, to je da nas taj sistem potpuno pojede i da bude takav kakav jeste. Sad, vezano za ovu priču, ljudi se plaše i ljudi realno kada rade mesečno za 5.000, 11.000, svesni smo da nemaju oni vremena da razmišljaju o odgovornosti vlasti i o tome da li je neko pokrao pare za asfaltiranje neke ulici ili nije, to sve. Ali nekako, kada, mislim, znam da ljudi nemaju, to je svesni smo da ljudi nemaju vremena ni energije da razmišljaju o tome, ali u tome i jeste problem, zato što mi ne vidimo da smo kao građani u suštini najmoćniji u ovoj državi, da nas ima najviše, jer nas ima više od ljudi koji vladaju, da se razumemo, nas kao građana. I da mi, kad bismo se svi skupili, bili solidarni i borili se za svakog od nas, da bismo zaista nešto promenili. To je kao ovo sa sindikatima. Zašto jednostavno ne bi zajedno menjali taj neki sistem u korist neke grupi, iako mi ne pripadamo toj grupi? To je stvar odgovornosti. To znači nije samo odgovornost koju mi tražimo od države da bude odgovorna prema nama, znači da se transparentno troši novac, kako se troši novac planski, nego da li mi zaista delamo tako da budemo odgovorni i da jednostavno promenimo ovaj sistem. Opet kažem, mi smo svesni gde živimo, svesni smo da naši ljudi jednostavno izbog te političke nekulture i nesvesti što možda se uradi, smo negde došli do dokle jesmo. I to, mislim, kada mi ovako mi kao kolege pričamo zašto su svi bolji od nas, zašto su zemlje u okruženju otišle iznad nas, zašto je građanska svest u Rumuniji otišla iznad nas, zašto za svake, mislim, meni je u Rumunija, ja sam bila u Rumuniji, meni su oni divan primer, znači za svaku malu koruptivnu aferu nekog ministra, koliko ljudi bude na onom glavnom trgu, gde neka Čaušesku bio završio svoju karijeru. Znači, kada ćemo mi doći do toga da jednostavno za svaki manji propust, u našem smislu tomu neki veći propust, bude neko smenjen ili drakonski kažen zato što je toko nešto uradio. Tako da, to kakav je sistem, mislim, opet kažem, smo mi učili na FPN-u, dosta govori kakvi smo mi, tu je problem, mi smo ti koji biramo te ljude, da se ne lažemo, mi smo ti koji izlazimo na izbore i koji treba da glasamo hoćemo ili nećemo. Kada neko gleda sa strane, sad nebitno da li je neko ovde građanka Srbije, ovo su oni odabrali. Pričamo i o politici i sistemu, to je ono što ste vidjeli. Zašto jednostavno druge države, razvijenije države mogu da bude razvijenije, a mi ne možemo? Zato da ulazimo u međunarodne ekonomske odnose, zašto odgovara negde da neke države budu slabije ili ne. Ali jednostavno, ako pričamo samo o Srbiji, mi što možemo da uradimo promenu sistema kroz izbore, jel te, kroz traženje odgovornosti u samom izbornom procesu, koje je jednostavno nadgledanje izbora također. Kod nas ljudi su, znam kad crta odlazi na sve ove izbore, da nadgleda izbore, bukvalno kao zašto bi neko ikonu gledao izbore. Kao, ok, možete, ali kao zašto? Šta vi imate od toga? Šta vi kao građani imate od toga da vidimo da li se krade ili se ne krade? To što upravo od izbornih neregularnosti odlaze sve neregularnosti, onda dolazimo do ovoga što si ti rekao. I da li mi to, jel te, zaslužujemo? Dakle, dopuštamo da se dešavi izborne neregularnosti, prljave kampanje, lažno obećanje, stalni, sve to nagomilavanje, prljave kampanje u medijima, onda nekako prolaze pored nas i onda se samo taj problem nagomilava i onda opet se vraćam ko o čemu je odgovornosti, ko je tu odgovor, mi ili sistem, jesmo mi stvorili takav sistem ili jednostavno koliko smo mi od tog sistema napravili nešto što više nećemo moći da promenimo, a možda da ga promenimo jer mi ga plaćamo, mislim, mi dajemo novac za sve što se dešava. Da.
Pa misli, biti odgovoran nije ili najmanje moralni neki apel. Mislim da biti odgovoran je, postoji pretpostavka da se bude on odgovoran, da, odnosno ne može se biti odgovoran bez pretpostavke da se to bude, ne, shvataš sad. Da, da, ja. I kao što žena tek šesti put na susretu, ona tek šesti susret progovara, dakle potrebno je osnažiti za to, dovesti do toga, i to je pretpostavka njenog progovaranja, je taj period i taj rad. Mislim da je isto i sa odgovornošću, ono se ne apeluje sa neke instance iznad, nego je u pitanju dispozicije, da sam sposoban, i građani nemaju, ono što si rekla, izvini, da kao građani imaju moć, mislim, građani su bespomoćni, i to naučen, u pitanju je naučena rada, bespomoćnost, i potrebno ih je okuražiti, da imaju moć. Da, ali kako za to? Kako su naše komšije Rumuni na kraju ispali kuražniji od nas? Zašto su svi kuražniji od nas, a mi smo najmanji kuražniji? Šta se to desilo sa nama? Da, to je to, kao zašto smo mi sebe ubedili da ništa ne možemo da promenimo, a vidimo da naše komšije kažnjavaju redom, znači krenuli su Makedonci, krenuli su Hrvati, Bugari, Rumuni se dižu. Hoću da kažem da je u njihovom slučaju postala društvena uslov mogućnosti da se to desi. E, pa da, ali ko stvara tu mogućnost? To je pitanje kod nas, znači tu očigledno moramo mi kao građani da ono, da što ako čekamo iskreno na političke akte, ako čekamo na institucije, kao da same menjaju. Da. Realno znamo i sami kako sistem živimo, nikad ovo, i nikad naš sistem nije bio idealan, smo i svi bili, eto, super, svi su odgovorni prema nama. Znači, mi menjamo i stvaramo sistem, jer mi ga činimo, sa neke, da. Jel možda imaš da nešto se nadovežeš na ovo? Ili nešto drugo? Da, ja nekako... Mislim, postoje nešto što su strukturni uslovi. Ne bih sad samo rekao da je... Kako kažem, nemaju građani, mislim da kako da odem možda u tu stranu koja bi bila neka vrsta popustljivosti prema onome što je građanska odgovornost. Ne samo politička, nego baš kao građanska. Postoje nešto, postoje da ti strukturni uslovi koji određuju nekakve naše izbore. I ako pogledamo to recimo na primjeru nekih manjinskih grupa, ako bi se pred njih postavili zahtevi za nekakvu emancipaciju, s obzirom na njihove uslove, mislim, nekako nisam siguran da je to baš jedan pravilan zahtev. Možemo sad isto tako da kažem, mislim, ovo je sad onako hipotetički, ja primim. Pa dobro, eto, zašto Romi žive tako kako žive vekovima? Pa nije, kako kažem, ne možeš da kažeš da su odgovorni za svoju poziciju samo oni. Postoje nekakvi strukturni uslovi koji određuju njihov položaj. Ja ona su i da... Da, to sam mislim. Ja bih sada, naravno, vas pozvao da se uključite sa pitanjima, slobodno komentarom. Ako ima neko nešto da doda. To se sistematski negde obeshrabruje. Upravo tim podelama i tom diskriminacijom koja postoji među običnim građanima. Znači, ja sad baš razmišljam o Romima i razmišljam o reakcijama nekih mojih kolega koji kažu, pa ko je njima kriv što neće da rade. Znači, nema tog dubokog razumevanja uzroka tog siromaštva i tog stalnog kruga siromaštva iz koga oni ne mogu da izađu, zato što su diskriminisani u školi, pa su diskriminisani. Završe školu, dakle, ja radim u obrazovanju i radim nešto po tom pitanju, ali oni završe s mukom neku tu školu i onda opet su diskriminisani jer ne mogu da se zaposle. I onda kao opet su oni krivi jer eto, neće da rade.
Znači, mislim da je to negde sistematski, ja sad nisam politikolog, pa možda vi imate neku teoriju koja to objašnjava, ali mislim da je u stvari u interesu vladajuće garniture da mi nismo solidarni. Da se na neki način, onako, kako bih rekla, nevidljivo rastaču te niti solidarnosti koje bi mogle da postoje među nama. Da, okej. Okay. Koja u stvari nama onemogućava da se zaista u većem broju, kao što vi kažete, okupimo oko tih ugnjetenih. Jer jednostavno nema razumevanja kod tih ljudi koji bi imali neku moć da dignu glas za te koji nemaju glas, jel? Da budu neki advokasi, agenti, jednostavno ne vide razlog da to rade. Pa što me briga, jel? Zato što i on možda na svom radnom mestu, koje možda nije plaćeno minimalcem, ali je plaćeno tako i ucenjivanje na razne načine, i on muku muči da sačuva neko dostojanstvo ili da sačuva neku svoju, ajde da kažemo, sigurnost koja mu je bitna za opstanak. Tako da mislim da se sve mi više bavimo svojim individualnim teškim sudbinama, manje ili više teškim, a da ta solidarnost u stvari nije percipirana od strane građana kao uopšte način da se... Znači, gde su nestali sindikati? Ja ne vidim sindikate. Ja znam, mislim, sindikat prosvetnih radnika i tako da svakog prvog se diže neka buna i tako dalje, ali ja ne vidim da oni zaista imaju moć. Oni kao da su obezmoćeni takođe. Šta se desilo? Ne znam. Tako je. Znači, to je to što su od gore, jeli, krenuli sindikati. Ja ne znači, mi nemamo taj, kako se to kaže, grassroots nivo. Tako je, bottom up koji u stvari udružuje ljude i jača, to bi onda bile jačanje tih niti solidarnosti. Tako da, mislim, imam ja neke primere mobinga koji su vrlo perfidni. Htjela sam možda vas da pitam, Milice. Vi kažete, žene nisu svesne da trpe diskriminaciju, da trpe nasilje. Kako vi onda to prepoznate? Znači, koje su to neke psihološke posledice tog, kako da kažem, nesvesnog trpljenja nasilja? Ja sam psiholog, zato to pitam. Da. Kao prvo morate da budete veoma oprezni. Nikada ni jednoj ženi ne smete ni da kažete da ona trpi nasilje, već da to krene izokola, pa tek na kraju da ona sama dođe do toga, znači sopstvenom nekom dedukcijom da ona stigne do toga da je to nasilje. A, izvinite, šta ste me još pitali? Koje su to psihološke znaci? Da. Ako ona sama nije svesna, ako ona kaže, normalno je da mi kaže... Jest. Nažalost, žene oboljevaju od najrazličitijih oblasti, oblika, različitih bolesti, baš zbog toga što to potiskuju u sebi. I neke od žena koje su nam se javili smo mi uspele da ubedimo da idu, jer su stvarno u veoma teškim depresijama, uspeli da ubedimo da odu u psihološko savjetovalište. I one su posle nekog vremena shvatile, došle do toga. Ali ima i onih teških oblika gde mi ne možemo ništa da uradimo. I jednostavno ne znate kako toj ženi da pomognete. To je onaj krajnji nivo da žena trpi nasilje i u porodici, i na radnom mestu, i na ulici, i svuda, i da ona jednostavno ne postoji način da vi doprete do nje i da joj pokažete da to nije u redu i da ona mora da se izbori za sebe. Znači, ima i takvih slučajeva. I ono što me brine sve češće to žene koje imaju 60 i više godina. Znači, to nisu mlade osobe, pa da imaju neku perspektivu, neku nadu da će uspeti nešto da urade, nego su to žene koje dolaze u neke godine kada misle da je njihov život završen i da one stvarno nemaju ni potrebu da bilo šta učine, jer tako je kako je i jednostavno se mire sa sudbinom, dok su žive, žive su, a kako će se završiti, ko zna. Znači, veoma teško ide. Mi smo jedno vreme razmišljali o tome da imamo psihološkinju u okviru druženja, međutim, većina žena je rekla da ne želi.
i iz tog razloga smo od te ideje odustale, već samo da ih uputimo, mi poznajemo po gradu, grad Zrenjanin, kod koga bi bilo najbolje da odu, i to je jedini način za sada da kada vidimo da žena ima neke probleme, da je negde pošaljemo na savjetovanje. Vezano za jedan pojam koji si pomenuo, perverzno nasilje. Mene interesuje, u Danasu je pisalo da je oko 500.000 po jednoj proceni da postoji LGBT glasača u Srbiji. Da li LGBT populacija nakon dolaska nove vlasti, participacijom u vlasti od strane pripadnice tog istog dela društva, da li je, kako bih rekao, politizovana i pripada, kako bih rekao, toj reprodukciji, učestvuju u reprodukciji reorganizovane stvarnosti. Drugo pitanje, dakle, govorim ovde, ne želim da kažem da je perverzno samo po sebi, nisam htio to da kažem, nego prosto da se nadovažim i na ovo drugo pitanje, dakle, perverzni ljudi koji učestvuju u perverznoj vrsti praktikovanja nasilja, ali druga stvar jeste što po meni je taj jako dobar termin, zato što danas čitam o na primjer, o perverznom nasilju u Srpskoj akademiji nauka umetnosti, onda imamo perverzno nasilje na alternativnoj sceni, na primjer, gde žena ne može uopšte da bude na nekim vrhovima, jeli, top lista, na primjer, perverzno nasilje, dakle, kao jedan vid nasilja koji je nadišao ovaj obični, ovaj, na prvu loptu oblik nasilja, dakle, dobije jednu vrstu nadgradnje, i pitanje je, dakle, koliko nasilja. Ja mislim da ste vi napravili jednu priču o tome da je u stvari da mi živimo u jednom nasilju i da mi sad treba da izađemo iz tog nasilja u nekakav nenasilni. Hoću da vratim na tu, dakle, na to pitanje, koliko nasilja i koliko perverznog nasilja od strane, da bi uopšte, kako bih rekao, mogli da opstanemo kao politički subjekti, i ko će da, dakle, ko će da odmeri tu količinu nasilja i kakva je to, kako bih rekao, da li je to neka nova vrsta nasilja koju mi do sada još nismo iskusili, ili ih trebamo iskusiti u nekoj kolektivnoj borbi, eto, da ne širim. Evo, ovo je bilo pitanje za mene. Pa nisam siguran da mogu da odgovorim na sva vaša pitanja. Kada je reč o ovom prvom, ja ne vidim zašto bi se LGBT populacija u svojoj strukturi razlikovala od opšte populacije. Da, učestvuje u reprodukciji poretka u onoj meri u kojoj većina drugih ljudi, građana, građanki, učestvuje u toj reprodukciji. Mislim, čini mi se da je u vašem pitanju postoji nekakva implicitna pretpostavka da je to sad nekakav progresivni deo građanstva. Ja ne mislim da je to nužno tako, prosto čini mi se da se iz opšte populacije princip u potpunosti može preslikati na svaku drugu zajednicu. Odnosno da ta zajednica nema nekakva specifična svojstva koja određuju njen politički izbor. A ovo drugo, to je bilo nešto između komentara i pitanja, nisam, ako biste mogli samo malo da precizirate. Dakle, odgovor na ovo stanje nije nenasilan otpor, nego, dakle, neka vrsta, da li potpuno izbacivanje, ja mislim da to je jedna vrsta, kako je, života kao život neke nevine životinje, dakle, mi se nalazimo u tim igrama moći, dakle, po meni, vi ste napravili situaciju da mi sad treba da kao da izađemo u nekakav nenasilan prostor, kao da ste nasilje ostavili kao uopšte temu za političko promišljanje. Dakle, po meni je pitanje koliko nasilja, a ne da li uopšte nasilja. Moje iskustvo, ja mislim da to nije samo stvar nasilja, ima na mnogo dubljim nivou, ovo obično nasilje je fizičko. Naprimer, te distinkcije, na primjer, socijalne, onda, evo, to su, znači, taj sukob u Srpskoj akademiji nauka umetnosti, to je jedno nasilje brutalno, znači, u pitanju su biografije koje se
čitao sam malo polemike, ne uživam u tom traču, to je kao neka vrsta realitija, ali to je jedno brutalno nasilje, znate i kakve su to ove okrašaje. Dakle, po meni nasilje je jedna stvarnost i prosto mi moramo da, ali moramo da se, dakle, odmaknemo od toga i da promislimo kako mi da se, da doziramo to nasilje, kako da mi uopšte prihvatimo tu stvarnost, ako ne na jedan perverzno nasilan način. Dakle, da se ophodimo, to je meni pitanje, kako, kakav je to nasilan odgovor na, na tu vrstu, tu količinu nasilja, a ne, ne, ne nasilja. Da sam jasno sad. Pa, ja, iskren da budem, ja nisam nekako implicirao da, da mi pokušamo ovde da uspostavimo nekakvu platformu nasilja, baš što se mene tiče, ne. E sad, pitanje je naravno to kao, ako odgovorite na nasilje, nasilje, šta iz toga proizilazi i u drugoj, u konačnici, u kojoj meri nasilje može da bude legitimno sredstvo za postizanje nekog cilja, odnosno za konkretno dostizanje nekakve revolucionarne društvene promene. Ja mislim da, da takva vrsta promene nije izvodljiva bez nasilja. Nisam siguran da sam odgovorio u potpunosti na vaše pitanje. Jer bih, kada se gledam prosto nasilje kao odnosno kad govorimo svakodnevno političko, nasilje je svakodnevna stvar. Dakle, po meni zadruga, zadruga nije ništa suprotno i odvojeno od stvarnosti. Za mene to jednostavno, ja gledam prosto svakodnevno, što je svakodnevno, pa to kao koncept nekakav, znači svakodnevno kao vrijeme koje mi provodimo u nasilju. To je jedna stvarnost od kada znam sebe. Ne tim ne, nego u stvari ova vlast, priziva u stvari imaginaciju, da se u stvari upravo ide na tu varijantu promišljanja perverznog nasilja. Jedno nasilje koje ne želi ići na prvu loptu. Dakle, sama vlast ne vrši nasilje na ovaj klasičan način kako mi doživljamo nasilje, nego to vrši na jedan vrlo suptilan način. Ja bih rekao da su mnogo čitali Foucault. Zato sam htio da kažem, kakav bi to pitanje je ne nasilje, nego kako dozirati nasilje? Pazite, to perverzno nasilje, bar onako kako ga ja razumevam, mislim, ne bih dovoljno da odim u neku teorijsku debatu, mislim, čini mi se nije to priroda ove tribine. Da, nekako ono može da bude ili jeste opasnije od ovog brutalnog, zato što nije dovoljno transparentno i nije, kako kažem, nije uvek prepoznatljivo. Ali to ne znači da mi ne trpimo posljedice koje su jednako opasne kao i kod ovog prvog. Da, izvolim. Isto pitanje za Marka. Pripremajući se sve za ovu tribinu i sve, naišao sam da su vama interesantni, odnosno da se bavite onim momentima u pravosuđu i u zakonodavstvu, naročito kad su u pitanju presude, a to je zašto da se bavite time koji su mogući načini uticanja na donosioce odluka da presuđuju na način koji, na način koji će ići višu korist žrtvama, i tu se spominje termin, ako se ne varam, sad nisam siguran, stari termin tumačenja zakona više u korist, više u korist žrtve. Dakle, da, povoljno tumačenje zakona. Zašto to pitam? Dakle, samo mala refleksija na to sa tvoje strane, zato što ovde mi svaki put, ako smo u bilo kojoj vrsti procesa, ulazimo u procese, odnose sa institucijama, upravama, najčešće se kaže sve je po zakonu, mi radimo što možemo, i to je to. Dakle, u ovom smislu vi kao pravnici, kao pravnici ipak se pozivate na to neko povoljno tumačenje zakona, pa ako možete reći nešto više o tome. U određenim slučajima, pretpostavljam, to postoji. Ja nisam pravnik, to prvo moram da se ogradim. ali nešto o čemu ste govorili podsjeća na ono što mi najčešće nazivamo strateškim zastupanje pri strateškim parnicama. I ne bih rekao da je to povoljno zapravo tumačenje, nego nekako vi pokušate da sagledate koji je to spektar i kapacitet prava koje
pojedinac ima i nekako radite u njegovom najboljem interesu, kao i svako ko zastupa bilo koju žrtvu. Mi se uvek trudimo da, ukoliko neke situacije nisu regulisane domaćim propisima, da se da koristimo neke međunarodne propise koje iz različitih dokumenata na koje se koje država Srbija potpisala i za koje se obavezala da će ih poštovati. Tako da baš kada je reč recimo o stanovanju, ta borba za promenu ovog zakona o stanovanju i održavanju zgrada, bar u onom delu koji se tiče prirodnih iseljenja i koji, moram reći, bez obzira na sve druge loše odredbe tog zakona, ipak pruža određeni stepen garancija koji ranije nije postojao. Mi smo jako dugo insistirali, taj proces zagovaranja za unapređenje propisa na nacionalnom nivou je trajao 7-8 godina. Da bi se za to nešto malo izborili. Upravo zbog prakse naših sudova da se preterano ne osvrću na međunarodne propise koje mi moramo da poštujemo, odnosno ugovore koje je država Srbija ratifikovala, ali isto tako se naravno niti se osvrću, niti su upoznati recimo sa praksom Evropskog suda za ljudska prava, koje takođe može u izvesnom smislu da usmeri tok određenog sudskog procesa. Tako da, to je ono što mi u nekakvim skromnim okvirima i dometima pokušamo da uradimo. I to je opet održavanje naučene bespomoćnosti. Ako vama treba toliko dugo da vi napravite malu promenu, onda stvarno gubite hrabro, odnosno gubite volju da zaista pokrećete neke ozbiljne akcije, jel' tako? Mislim, vi gurate, ja guram i mi verujem da vi svi gurate, ali tu i mi sagorevamo kao ljudi. Apsolutno. Znači, to je prilično jedna onako opasna pozicija za... Ja bih rekao da je to naučena bespomoćnost, prosto nekako otpori su bili preveliki da bi to moglo da nekako se realizuje u nekom kraćem vremenskom periodu. Otpor institucija. Kada je reč o socijalnim i ekonomskim pravima, za razliku od građanskih... Govorimo o naučnoj bespomoćnosti ljudi koji bi nešto da promene. A, da, to da. Mislim, hoću kažem da kada je reč o socijalnim i ekonomskim pravima, otpor postoji u toliko što ona, za razliku od građanskih i političkih, zahtevaju od države da izdvoji određena sredstva za rešavanje određenih problema. Država mora da ulaže u obrazovanje, država ima obavezu da ulaže u zdravstvenu zaštitu svojih građana. Onima koji su najugroženiji mora da obezbedi nekakav stan i krov nad glavom. Dakle, za razliku od građanskih i političkih država treba da se uzdrži od mešanja u našu slobodu okupljanja, izražavanja i slično, odnosno da se ne meša. Ovde država ima obavezu da interveniše. I zato postoje otpori. Nadovezujući se samo možda na ono pitanje zašto je, recimo, država Srbija odbila preporuku na Savetu za ljudska prava Ujedinjenih nacija da ratifikuje opcioni protokol uz Pakt za ekonomske i socijalne prava. To zvuči užasno birokratski i administrativno, mnogi nisu ni upoznati. To je jedan mehanizam koji omogućava ljudima da kada se istrpe domaća sredstva, da recimo kada neko bude, kada izgubi posao protivzakonito, a domaće pravne instance ne presude u njegovu korist, da se direktno obrati Komitetu za ekonomska, socijalna i kulturna prava Ujedinjenih nacija. Dakle, država je sa namerom odbila to, zato što je to politika. Dakle, erozija socijalne države i ekonomskih i socijalnih prava jeste jedan trend. I to nije, kako kažem, trend koji je nekako novina za naše društvo. To je, kako kažem, to je trend globalni. Htela sam da nešto kažem o nasilju koji je građani i građanke Zrenjanina trpe više od 13 godina. Mi nemamo pijaću vodu. To je nasilje nad
ljudi, 130 i nešto hiljada onih koji žive na tom području. I pomenuli ste to zašto, da pre 10 godina mi smo počeli svakodnevno da organizujemo sat vremena okupljanja na trgu. Prvih dana je bilo pa blizu 1000 ljudi. Već posle 10 dana nas je bilo manje od 100, posle mesec dana nas je bilo po troje četvora. Dakle, da smo bili uporniji, verovatno bismo već do sada imali rešen problem, a samim tim što nismo bili dovoljno uporni, nas su potpuno sklonili sa strane i mi ni danas nemamo pijaću vodu. Evo, još neko ima pitanje? Ja bih pitao da možda neko je bio izložen nasilju zbog ovog rada kojim se bavite i sa kog mesta je dolazilo to nasilje? Ja konkretno nisam, ja tada još uvijek nisam radila za Crtu, ali moje kolege jesu. Kada su nadgledali izbore vanredno u Pećincima, bili su praćeni, iako to je bila akreditovana grupa ljudi, građana koji nadgledaju izbore, bili su praćeni, bilo im je prećeno, bili su snimani, i to je nasilje. Mislim da vi ako ste akreditovani građani i građanka koji želi smo da prospete izborni protest na tom izbornom mestu i da kao što moji kolegi su izgurana kola u kanal, to je nasilje. Do duše opomena, ali je nasilje. I našem kolegi iz Zrenjanina, iz Zaječara, koji je takođe na izborima u Zaječaru bio posmatrač i kojem je, pošto je on slikao radnje kupovine glasova, takozvani bugarski voz ispred biračkog mesta, kao što znate, to je krivično delo, kupovina glasova ispred biračkog mesta, inače, uzeti moj telefon i pripričamo da ti razbijemo telefon i tebe ako budeš nastavio da snimaš. Oni su ti muškarci, neki su uzeli, obrisali te snimke i zdravo. On je srećom ostao fizički nenapadnut, ali to je nasilje. Dakle, moje kolege su bili žrtve nasilja, to jeste, znači nisu morali da budu prebijeni, bili žrtve nasilja, samo zato što su jednostavno bili građani koji žele da nadgledaju izborne procese. Ja se nadam da se to više neće događati, ali to je negde, što bi se rekao, crvena lampica. Zašto bi vas neko napao ako bi samo želite da pogledate da je sve regularno ili nije, imate na to pravo. Zašto, ako je sve u redu, zašto je to problem? Tako da znate da je to moguće. Pa ja bih možda rekao da smo više bili izloženi nekim pritiscima, zastrašivanjem u nekim situacijama kada smo nakon, recimo, prinudnih iseljenja organizovali ljude da se okupe ispred gradske skupštine spontano, pa su nam onda prosto prilazili policijski službenici i pretili da će pokrenuti protiv nas, podneti zahtev za pokretanje prekršajnog postupka zbog toga što nije skup prijavljen i slično. Bilo je dve situacije koje su bile naročito neprijatne. Jedan je pokušaj da sprečimo prinudno iseljenje žene sa šestoro dece iz stana koje je dodelila direkcija, ona je interno raseljena sa Kosova. Pred zimu su hteli da ih isele. U pravnom smislu mi više ništa nismo mogli da uradimo, jer to rešenje koje su doneli, dakle žalba ne bi odlagala njegovo izvršenje i slično. I onda smo mi se prosto pojavili u terminu kada je to iseljenje zakazano i odbijali smo da se sklonimo sa vrata, odnosno da omogućimo opštinskim službenicima, izvršiteljima i policiji da obije stan. I tad su nas samo priveli u stanicu i to je kao bio jedan od onako, mislim, neprijatnih iskustava, ali da, eto to i pa da, uglavnom to, da. Hteli su da podignu krivičnu prijavu za ometanje pravde, ali to nije onako, nije uspelo zato što nije bilo zakonskog osnova, ali, mislim, dešavalo se drugim ljudima koji se bave ovim problemima, da budu izloženi ove vrste pritiska i...
Ja lično nisam doživela, ali moja drugarica iz Roze je, kada je ispričala šta je se događa u firmi kojoj radi, nije odmah izgubila posao, ali je posle nekoliko meseci proglašena za tehnološki višak i vrlo teško je došla do drugog posla. Ja možda nisam, zato što nikada nisam ni pokušala zadnjih nekoliko godina da tražim neki drugi posao, već sam postala samo aktivistkinja, ali naše ostale članice možda će u nekom momentu imati problema, vidjet ćemo. Za sada ne, sem kažem što je ona izgubila posao. Ali, moram da se nadovežem na ovu priču, ja znam da su Matija i još neko Medenica prošle godine na jednoj od tih, kada su popravljali krov na jednoj od kuća koja je trebala da bude oduzeta, da su bili povređeni, da su trpeli policijsku brutalnost i da su završilo se kako se završilo, ali da nažalost aktivizam traži žrtve i one druge. Hvala. Ako još neko ima pitanje, ja bih vam se zahvalio vama i vama našim gostima na razgovoru. Refleksija o nasilju koje sami činimo je neophodna, a možda na nekoj drugoj tribini. Završio bih, nemojte mi zameriti, jednim transparentnim momentom, a to je da, ne znam kakav je ovo uzorak, ali jeste uzorak, Marko i ja smo jedini zaposleni, Ivana i Milice nisu, od ove godine, ne. Milica je, nemoj mi zameriti, znači 20 godina već nezaposlena, a sa ukupno 9 godina. Radnog staža 55 godina ima. Da. Mi to radimo od svoje 18. godine. Hvala vam još jednom, hvala svima vama.